Hoćemo, vjerojatno. Da, dobro, da ste mi dali bi naš kandidat, koji je Andrija Mantić, mogao računati na vašu podršku. Koji rekao ste da je vaš kandidat? Da, gospodin Andrija Mantić, demokratski front. A što se dešava, ono, ja evo ne znam, razmišljao sam, hoću, neću da izađem i to, ali hoćete mi reći što se dešava, ono, s njim se nešto promijenio, jeli? Pa jeste, gospodine. A šta mu je ono, nešto, on šalje neke poruke mira i nešto, on je potpuno jedan drugi, potpuno drugi čovjek, jeli bio neđe, jeli mu... Da... To ne znam, ja samo radim kao operator i anketa je u pitanju. Ali no, ja bih volio strašno jer imam ja neki problema, malo sam krut i sve to, pa da nije išao kod neke, ima reće mi drug, u plav ima neka, ima dana što lije olovo i nešto, da nije kod nje bio da mu nešto slije i to, jer on je strašan je sad, brat. Gospodine, izvinite na smeti, molim vas, svakodobno. Ako saznaš, imaš broj, javi mi to, molim te. Prijatno. Zdravo prijatno. Bio.